On je poput superheroja. Da li je baš takav potreban Beogradu? Jeste izuzetak da uopšte ne znamo ko je kandidat, ali nije izuzetak da osoba za koju glasamo u stvari ne vodi grad, je li tako? Tako da, koja je razlika između toga da znaš za koga glasaš, a taj ne vodi, ili nemaš pojma za koga glasaš i onako ga neće voditi, je li tako? Tako da je to jako slično. A ono što je interesantno, to je Top Gear je nekad imao onog čuvenog Stiga, probnog vozača, niko nije znao ko stoji ispod kacige. Nije vozač Formule 3 poznate televizijske emisije o automobilima, međutim ima kacigu i plašt, što ga kao kandidata Stranke pravde i pomirenja za gradonačelnika Beograda čini pomalo neobičnim. Da li je moguće stvarno da se uopšte nešto možda bude malo ili da se neobični? Pa živimo neki trenutak gde je sve više, više ste vi neobični nego ja, možda, a možda i niste. Evo ja kažem 2027. Expo, ići ćemo letećim taksijem, pa ko je primereno obučen za leteći taksij, vi ili ja? Kada smo kod oblačenja, dok leteći taksi ne stigne, super plašt će da posluži, kaže Sveta, i dodaje da ima konkretne predloge kako da Beograd bude zeleniji, parking za vozače početnike slobodan, a hrana jeftinija. Posadimo zelenu biljku i zamolimo da nam se skine od infostana 20%. Ne može kisela voda nađe da košta više nego porcija lignji i vas provaliti. Prosto to neće da može. 8. mart, neradan dan. Evo i sami ste dama, tog 8. marta usiljeno neko cmakanje cveća, dobijete toliko da dobijete alergiju na polen. Je to normalno? Ne je. Možda je normalno, ali nije, barem do sada, bila praksa da kandidat za gradonačelnika skriva svoj identitet. Sveta tvrdi, nema šta da krije. Građani Beograda, mnogih ste se lica i naličja nagledali. Uživajte u ovoj pojavi. Možda je Sveta neko koga znamo. Zamisli, ja znam jednog Svetu, ali to nije taj Sveta, sigurno zvao sam ga da ga pitam Milona. Ali zamisli, Sveta skine kacigu, a ono neki čovjek koji je u politici 20 godina. I šta ćemo onda? To tek ne bi bilo iznenađenje, kaže Rajičević. Uveren je da je kandidat Stranke pravde i pomirenja za gradonačelnika Beograda privukao pažnju birača svojim pojavom, mnogo više nego sva poslednja dešavanja u predizbornoj kampanji. Prvo interesantno ime liste, Beograd je svet, pa u Zagradi ja, Beograd je sveta. A Sveta je rekao da na svojoj kacigi ima zastave svih nacionalnosti koji žive u Beogradu, ali Sveta ima ceo svet u ruci. Tako da mislim da Sveta ima mnogo veće ambicije nego što je samo osvajanje Beograda. Mislim da oni imaju ideju da ovde Sveta pobedi i da idu dalje da osvajaju ceo svet. Radić Stranović, Televizija Nova. Hvala.